Spremni? Spremni. Dobar dan, dragi gledalci. Došli ste da pogledate treću emisiju Herojskog šiluka. Današnji gošća je Aleksandra Bezmarović. Stević, molim vas, nemojte da me razvodite svi. Niko mi ne daje drugo prezime. Treći deo. Oprosti nam. Ovo je naša prva heroina iz komšiluka. Dakle, ponosni smo da je dovedemo i da nam ispriča nešto o sebi. Inače, provešćemo kroz sve naše četiri niti, o čemu možda nije bilo dovoljno reći do sada, ali shvatili ste po kom modelu funkcionišemo. Aleks ima i karijeru i izduvni ventil, pričat će nam o svojim odnosima sa drugima i onome na šta ne može da utiče u životu. Dobrodošli u emisiju. Aleks, izvoli, predstavi se. Da se predstavimo onako kratkim crtama u ovom ženskom ambijentu. E, se slažete da je ambijent već drugačiji? Birali smo u skladu sa gošćom. Šareno i veselo. Pa ja ću, u kratkim crtama, ja sam majka dvogodišnje devojčice koju volim najviše na svetu, od supruga. Takođe imam svoju karijeru, bavim se digitalnim marketingom, prosto državam društvene mreže, kreiram sadržaj za različite klijente iz različitih branši i negde kao posledica mog upliva u društvene mreže ostvario se tu neki, da kažem, uspeh na Instagramu, u smislu da imam tu neku divnu publiku koja me prati, sve ono što dakle, ja delim. Dakle, ne možeš da živiš bez svog posla. Pa ne. Prebacila si hobi u posao u hobi i to je nekako... To se sve meni onako preklapa. Preklapa, dobro. Dobro, kaži nam nešto, kako je to imati profesiju 21. veka? Pošto, je li tako, bez tih društvenih mreža, da smo pričali o tome pre 10-15 godina, to bi bilo nepoznato skroz. Nepoznato, pa dial up internetom. Nekima je i danas nepoznato, ja moram da priznam i to često kažem kada sam prestala sam da radim u jednom momentu na RTS-u i moj otac je bio onako vrlo kao tužan jer mu je to bila kao karijera, državna firma, fenomenalno. I on, da, i on i dan danas kaže meni kao, sine, da se vratiš ti na RTS. ti A ne bi bilo loše. Jer njemu nije dovoljno jasno. Radaš u penziji. Da, ne razmišljaš, slažem se. Ali njemu to nije dovoljno jasno ni danas. Ali prosto ja kažem, kao što vidite reklame svuda u našem okruženju, tako su ove reklame prebačene samo na te društvene mreže i ja se time bavim. Ja mnogo volim ovu profesiju. Dinamična je, jako je kreativna. Imate dovoljno odnosa sa ljudima da ne bude da radite skroz sami, a opet možete da se dosta osamite, što uvek prija da se malo i odmorite. Tako da, ja da sam birala, onako da sam ciljano birala kad sam bila mlada, čime bi se bavila, ne bi bolje odabrala. Znači, zaista ne postoji ništa drugo? Pa u ovom trenutku ne. Ja nisam neko ko misli da ću se baviti ovim ceo život. Dobro. Ja nešto mislim da u današnje vreme niko, odnosno retko ko će držati se jedne profesije zaovek. Možda neko ko, na primjer, studira medicinu. Naravno da će onda ako je uložio tolike godine truda ili psihologiju, pa će da bude u tome. Ali prosto ja nekako mislim da se ovo sve pretače iz jednog u drugi oblik. I tako, mene često pitaju, šta ćeš kad nestane Instagram i Facebook? Kad nešto drugo? Pa dobro, naći ću novu platformu. Naći ću novu platformu, smislit ću. Da. Dobro. A sad, kako se ti odmaraš od tog posla ako si opet na Instagramu? Pa, to nas mnogo zanima. Da, sad ću da ti kažem. Ja sam taj moj Instagram projekat pokrenula prošle godine u martu i ja sam rekla kao, voljela bih nešto da mogu da radi onako za svoju dušu. Ja nisam neko koga drži mesto od detinjstva. Inače, Aleks ima publiku od oko 20.000 ljudi kojem svaki dan... Žena. Žena. Ne možemo polno da diskriminišemo publiku. Koji kači veoma interesantan sadržaj i koji me iskreno iznenadio kada smo istraživali nju kao našu gošću. Iznenadio te? Pozitivno me iznenadio. Dobro se još te gledao, pošto obično, meni muškarci nisu neka ciljna grupa, ima tu nekih muškaraca i meni najveći kompliment. Ali preporučila je drugarica. Stvarno. Ne bi nikad došao do toga. Ne bi imao kako. Kaži, slobodno. Ali dešava se, na primjer, da mi tate neke pišu kao, ja ovdje sam našao super stvari za svoju ćerku, ili još najveći kompliment je, mislim, kad mi neki momci napišu, zato ono, kao devojci nekoj koja okej izgleda, mogu ovdje dobiju neke, možda, poruke neprimerene, sadržane, ali meni kad stignu neke poruke tih momaka kao, ti si mi inspirisala da jednog dana budem bolje tata, i ja sam u fazonu, wow, kao, da li ima nešto lepše? Tako da to očekujem da kažeš kad malo bolje pogledaš moj profil. Ali ono što si me pitao, zapravo
ja ne mogu da se u potpunosti odmorim od posla, to je nekako počelo kao svojevrsni projekat, ali ja sam rekla sebi kao ja bih voljela nešto da radim što bi mi ponovo pružilo tu, taj entuzijazam. Znate, kad ste dugo u poslu, pa još kad ste dobri u poslu, pa još kad taj posao onako dobro funkcioniše, vi se nekako možda i uljuljkate u nekom trenutku. U smislu, falilo mi je malo to kao, jao, šta će reći, kako će biti i tako dalje. Tako da sam ja rekla mu mužu, ja ću da krenem tog i tog datuma, za godinu dana ako ne budem imala 10.000 followera, ja gasim. I meni svi kažu, stvarno, kao tako si površina. Ja kažem, uopšte mi nije bilo, 10.000 followera ne znači ništa, brojke nisu toliko značajne. Ali meni je to bilo kao, ako ne mogu da okupim 10.000 žena kojima je to interesantno, da. Znači da nisam dovoljno dobra u tome, to je moje mišljenje, za godinu dana, ili nije trenutak, bravo, bravo. I onda sam ja sebi rekla, okej, imaš podlogu, znaš marketing, znaš društvene mreže, znaš sve, ajde da vidimo. I vrlo sam planski ušla u to, mnogi ljudi koji su postali uticajni na društvenim mrežama kažu, jao, ja sam to krenula iz ljubavi da šerujem, pa se desilo. Ja jesam krenula iz ljubavi, ali ja sam krenula smisleno, ja nisam htela... Sa planom, strukturom. Tako, ja nisam htela da kačem kao pa da me prati 200 ljudi, mislim, prosto nije mi to bio cilj. Ovo mi jeste negde bio cilj u smislu da okupim tu neku divnu publiku koja voli taj sadržaj. I dostigla sam taj cilj i ranije, od pre nego što isteklo tih godinu dana, i negde sam nastavila. Sada više nemam cilj u smislu brojki i tako dalje, ali prosto želim u današnje nekako možda malo čudno vrijeme, vi ćete se složiti, ti si malo pre rekao da živimo u nekom onako i dobrom vremenu, ali malo su neke stvari i pomerene, da pokažem da stvarno porodica je ključ, ja zaista to mislim, i sa druge strane, da nama ženama, sad vi ste muškarci pa ne znam koliko ćete me razumeti, ali nije lako u smislu, očekuje se da lepo izlaš, da si dobra majka, da si dobra u poslu, da ti je kuća sređena, da kuvaš ručak, da budeš dobar prijatelj, jel tako, da sve to... radiš sa osmehom. Da sve to radiš u štiklama po mogućstvu. Da. I po mogućstvu, ja kažem, nije lako, ali stvarno ja volim da delim te neke trikove i tako to, i mislim da može kad sve hoćeš. Možda ne sve svakog dana, ali jednog dana ću da skuvam dobar ručak, jednog dana ću da izađem pa ću da budem ta lepa doterana žena, ali da se nekako to sve kombine. Znači, nemaj samo psiholozi trikove, imaš i ti. Nemaj, imam ja, jel tako? Potvrdi iz psihološke strane. Potvrđuje. Ne, meni je, recimo, jako interesantno zato što ti si u te izumne ventile stavila ciljeve koje ne dobijaš poslom, a opet i pune. Jeste. Mislim, iskreno da budem, mene broj pratilaca na mom profilu ne motiviš u smislu kao, wow, sad se ja takmičim. Ne, niko kao problem, nastavite u slovo. Sad se ja takmičim sa brojkama ili ne znam sa čim, nego prosto me motiviše u onom momentu kad pomislim, ima još žena kojima tako nešto znači. Mislim, ja, prosto... Vredim. Vredi. Ja nisam neko ko hoće da uloži energiju uz dužno poštovanje svih, ali ja sad ne mogu da uložim energiju da snimam, da slikam, da pišem, da tražim, da čitam, da bi to gledalo 50 ljudi. Prosto, onda kažem, to neko ima ko bolje radi, onda nije to... Jasno, nije to za mene. Da, da. Nekad, stvarno je ono, dobro reći za neke stvari, nije to za mene. Ja to gomilu puta znam da kažem. Pa se odreknem nekih segmenta. Ti si već na dovoljno segmenata, tako da to nije... Pa sad, ja sebi nisam nikad na dovoljno segmenata, ako ćemo iskreno, ja sam uvek kao, oh, mogla si ovaj ručak bolje, mogla si prizoru bolje, mogla si ovo s detetom bolje, ja sam dosta kritična i samokritična o obe stvari, ali ovaj, znam što ne znam. Znate, ja kažem, ja ovo ne znam i ne petljam se, nađem nekog ko zna pa ga angažujem. Napravila si sjajan uvod. U kojoj meri misliš da je važno poznavati svoje slabosti i svoje snage? Pa ja mislim da to je jako važno. Ja mislim da je jako važno, ovako, prvo mislim da je jako važno voleti sebe bez obzira na snage i slabosti. Jer kad voliš sebe, onda neko drugi može da te savršeno voli. Kad ti, ta ljubav mislim, kao osnov za sve. Da, ali ja ne mislim ono kao volim sebe, ja sam sebi bitna, nego bre volim, ja volim sebe, ja volim i kad ustanem i kad kažem jeste, otekla sam malo od spavanja, ali bre volim, super si, koliko si se juče naradila, vredna si, imaš podršnike, budila si sa dete, volim, stvarno, nisam neka žena koja ono, imam ja mane, ja stanem pred ogledalo pa kažem ovo ti fali, ovo ti fali, ovo ti... ali suštinski ja kad sebe pogledam, ja bih rekla, super si, mislim, nisam, to često pričam u mom profilu, moja mama je takva žena bila koja je stalno govorila što sam ja lepa žena, ali i kad idem u trenerci sa kosom koja nije savršena i to, tako je umela da govori i mi smo se smijele kao male, ali to je stvarno nama diglo samopouzdanje od malena i meni i sestri. A s druge strane,
ja vrlo jasno mogu na papir da on stavim moje vrline, moje mane, psihičke, fizičke, ja znam, ja sam nestrpljiva, ja jako brzo pričam, meni to zamera svako kada sam negde, znači ti mi... Spori, pokušam da ti postavim na pitanje 40 sekundi, ali ti dajem prostor da se izraziš. Ali znaš, kao, ja tačno to znam i sad ja mogu da biram, na nekim stvarima hoću da radim, na nekim stvarima neću. I ti ćeš mi ovo sa stručne strane reći, je li to u redu? Je li to okej? Ne smeš da kažeš da nije u redu. Ne smeš da kažeš da nije u redu. Naravno da je u redu. Kako da ne bude u redu? Da. Pomenula si da si dovodila majku na profil. Yes. Povezala si svoju porodicu i sestru, povezala si porodicu, to je ona naša mm-hmm. nit, drugi ja, sa svojim hobijem. Kako da. Si to uspela da uradiš, kako su one prislale, kako to sve funkcionuje? Što znači, veoma je lepo, što je sve tako povezano kod tebe, harmonično. Kako su reagovali? Sad ću da vam kažem. Mi smo se prvo povezale u drugom poslu, u kojem smo malo pre, onako, mimo kamera časkali, gde smo mi pokrenule biznis u okviru kog, da kažem, moja sestra dizajnjera kreira te haljine, i prosto imamo na Instagramu profil Ciel, se zove oficijel, nije ni važno, stranica. Tu smo se prvo povezale. I iskreno, ja sam najveći protivnik porodičnih biznisa bila pre toga, jer mislim da kao, kako sada ti budeš kod kuće, čerka, mama ili ne znam, znači, naš odnos je generalno krenuo još pre toga, da kažem, u nekom tom biznis svetu, ne samo privatnom, kad smo se okupile i na jednom doručku sele i osmislile posao koji možemo da pokrenemo. Mm-hmm. Pomenula sam već o čemu se radi, o tim haljinama koje pravimo, ali ja sam negde lično uvek bila i dan danas mislim da ti porodični biznisi nisu najbolji izbor, jer stvarno samo neki ljudi koji su specijalno talentovani mogu da balansiraju između svih tih uloga, privatno i poslovno. Kada su prosto tako bliski. Ali ja sam se negde povukla iz toga, ali sam pre, na primjer, par mjeseci snimala video sa sestrom, gde smo pričali o tome kako smo pokrenule biznis i kako nije više sve to glamurozno. Odnosno, nije to sve glamurozno kao što izgleda na Instagramu. Sjajno si otvorila temu. Kako, da nam kažeš malo o tome, da li je život tako bajkovit kao što ga svi vidimo, da većina ljudi preslije na Instagramu, jer često ljudi dođu u zabludu, čekaj, pa stani, pa ima ona problem nekad, jel' se spava, jel' boli glava, pa što, jel' je... Se budi s njim. Kako je sve to tako lepo? Ja ovako, šalim se. Iz ugla biznisa, na primjer, kažem, jedan od najboljih primjera je moja sestra u nekom polju uljene repice, znate ono žuto što je onako polje, ona savršena u nekoj haljini, ona stoji ovako i fotka je fenomenalna, ali niko ne zna iza toga da sam ja trudna, ulazim u to polje uljene repice, kamionđije nam trube dok ja to slikam, pčele idu okolo pošto oni kao vole uljenu, one vole uljenu repicu, moja sestra koja se strašno plaši pčela, koja vrišti ovako, jao, i sad to ljudi vide samo čist glamour, niko ne vidi tu muku gde se ona preslači u kolima, gde ja u osmom mjesecu se ovako saginjem preko aparata i pravimo kao tu super fotografiju. A što tiče mog profila, iskreno moram da vam kažem, ja sam osoba koja neću da se snimam kada mi je loše, da bi se neko drugi osjećao bolje. To možda zvuči grubo, ali ja kada me boli glava ili kada mi je neki težak problem u životu ili kada sam loša iz nekog razloga, ja ne razmišljam u Instagramu. Skloniš se, rešiš to i vratiš se da pokažeš najsjajnije. Dešava se stvarno, ljudi znaju i mene kad nemam 5-6-7 dana nešto, meni svi piše, Alex, je li sve okej, je li se nešto desilo? I mislim, i jeste, gomilu puta, ljudi koji mene prate, ne znam za mnoge neke stvari koje su se dešavale. Mene nije bilo 5-6 dana na Instagramu, kačila sam neke stare postove, kad stignem ja sam bila u bolnici. Naravno da ja neću da kačem iz bolnice kao jadna ja, šta mi se dešava. Jer ti me neće... Ali, to bi sigurno dobro prošlo, ja to znam. Ali ja nisam za marketing po cenu svega, iako se marketingom bavim, jer mislim da ako ja treba da prikupim tu neke bodove, a da to je suštinski neki prazan sadržaj. Ljudi od toga ne dobijaju ništa. Ja nisam za prazan sadržaj. Okej, meni, na primjer, nešto možda jeste površno. Na primjer, slikamo se kako smo obučeni. Ali možda je inspirativno, možda neko nauči kako nešto da kombinuje. Lepo je. Ali ja da kukam da mene boli glava i da ja sam u bolnici, da imam problemi, da ne mogu da ustanem na noge iz tog i tog razloga, neću. Mislim, ne želim to da delim. I iskreno, nije mi ni do toga u tom trenutku. Ja kad loše spavam tu noć, pa ja sigurno neću ujutro da uzmem i da kažem zdravo ljudi. Mislim, naravno da nisam luda. Tako da, ja mislim da svi imaju i teške probleme, i teške situacije, i momente, i problemi, neke izazove i tako dalje. Samo da je pitanje da li mi to pustimo i kao čekamo da se reši ili kao sednemo i kao aj šta ćemo da radimo.
Ja sam ta. Ja samo mog pravi muža. Pravi herojskom šiluk. Šta? Pravi herojskom šiluk. Heroj, baš mi pali onaj plašt. Okay. Ja sam samo, ja tako kažem mužu. E, šta ćemo da, izvini što udaram. Ja tako njega. Okay. E, šta ćemo da radimo? Slušaj, imamo ovaj problem. Oni makar naviku. Da. Šta se radimo u slobodno vreme? Nećemo u ovim sportskim aktivnostima. Da, neće više. Tako da, eto, otprilike nije sve kao što je na Instagramu. Dobro, znači, prešli smo, ti si ekonomista, imaš, u biznisu si na taj način, imaš izduvni ventil. Pomenula si, ili da li si pomenula da si majka? Ja sam na početku, naravno. Šta si rekla o tome uopšte? Pa, iskreno da vam kažem, mene je majčinstvo oplemenilo na mnogo nivoa. Kako, ugojila si se 40 kila? Ne, nisam. Ne stižeš da opereš zube? Aha, kukamo, kosu i to. Ne, nisam taj tip stvarno koji kuka. Ima stvari koje ti majčinstvo oduzme, tipa to slobodno vrijeme i tako dalje. Ja priznajem, meni to nedostaje. Ili ga popuni drugačije. Pa jeste, ali meni, na primjer, nedostaje vrijeme da imam samostalno vrijeme sa mužem. Ja to priznajem i uopšte nisam neko ko će da se pravi kao meni. Kad je došlo dijete, to je neka nova dimenzija. Mi baš volimo, smo svo troje zajedno. Ja mislim da ljubavni odnos se radi u dvoje. I da ja volim da mi je na večeru i to mi je majčinstvo oduzelo, ali na mnogo nivoa mi je donelo i jedna od stvari koju uvek kažem, ja sam mislila da sam ja žena koja može sve, a onda sam kad sam dobila dete shvatila da mogu sve još sa detetom u rukama. I ti shvatiš da čovjek svakog dana može sve više i više i da prosto i vjerojatno kad imaš dvoje, troje, četvoro dece, da tek tad shvatiš šta sve čoveče ja mogu. I jednu nenormalnu ljubav, i ja kažem od kad sam majka, ja sam najhrabrija žena, a s druge strane najuplašenija žena u isto vrijeme. Plašiš se za svoje dete, a hrabra si, mislim, nešto da zatreba, zato pa svijet svesna, bi okrenula. Zašto si svjesna kakve su to odgovornosti. Da. Sjajno. Šta nas još zanima? Zanima nas i mene lično i verovatno sve nas. Zanima kako se život tvoj promenio kada ubaciš nešto novo. Pošto vidimo da je nešto... Da, ja sam stalno nešto novo, ja sam stalno taj tip. Ja iskreno, kad sam bila klinka, moja mama mi je to često zamerala, ali ja upišem neki kurs i onda idem tamo 2-3 mjeseca i onda kažem, ja neću više ovo, ovo, ovo. I onda ona kaže, ja hoćeš se držati nečega dete. Što mi je to poznato. Ali ja mislim da je to super, ta multidisciplinarnost kod ljudi u smislu, ja ne znam da šijem, savršeno. Uh-huh. Ali sam više na kurs šivanja. Ali znam kad mi, na primjer, neko sašije nešto, da li loš šav. Moja mama je često govorila i to je super rečenica, ja sam bila klinka i u jednom periodu života kao tineđerka sam bila, neću srediti sobu, nemoj da me smaraš i to. I onda meni mama kaže, ja kažem, imat ću kućne pomoćnice kad poraste, nemoj da si dosadna. Ona kaže, ali moraš da naučiš, neću da naučim, čistit će mi neku kuću. I ona kaže, neće ti dobro čistiti ako ti ne znaš da očistiš. Da možeš ne znaš da proveriš, da proveriš. To nije bilo ali dobro. Jeste, stvarno. I, i ja negde u svoj život stalno unosim neke novine i meni je dosadno kad mi nije novo i ja se stalno nešto trudim i nekad sam i dosadna, ja znam da sam dosadna. On sad upio materijal za svoju emisiju koju ćete psihoanalizirati. Plašim se čak su se i meni javili neki momenti, šta će da iskoristi, neki novitet i ostalo. Sad ću da pričam mnogo fin. Ne se meni javili znači neke teorije, a šta se tek njemu dešava u glavi, to ne možemo vidim da... Vidim ja njemu ovako samo za ideje. Da, samo vrti, evo ga Freud. Ali negde ja stvarno, iskreno mislim da u današnje vreme, opet evo od stručne strane, on će moći da potvrdi, nama mozak radi 300 na sat. Mi upijamo informacije više nego ikada. Šta sve pročitamo, čujemo, vidimo, šta nam sve pruža mogućnost Instagrama, Facebooka i tih čuda. Meni prosto kao osobi, pored toga, fali neka dinamika. Ja nisam neko ko će 10 dana za redom sedi kod kuće i tako da... Kako bi gleda tvoj odmor? Odmor? Godišnji odmor. Pa godišnje... Bez telefona. Ne. Ne. To je najveća mana mog posla, najiskrenije. Kad kažem posla, mislim stavljena na moj primaran posao iz razloga zato što ja, kad je Uskrs, svi odmaraju. Možeš da si to, ti možeš da kačeš postove koji su... Ali oni hoće da kačem postove da se čestite Uskrs, sve si profili. I tu, ja kažem, ja pričam o pozitivnim stranama mog posla, ima tu i bezbroj negativnih, što ti ne možeš da si nerastupan, nemaš bolovanja, sam se porodila, uzela kompjuter, odgovarala na mailove, nepravda, tako je kad ste preduzetnik samostalni, kad ste sami, prosto to je, to tako funkcioniše. Ali da se vratim na ovu prvobitnu temu, te sve novine u životu, pa nije ti lako nekad. Meni nekad sve to novo kao, jao sad ovo, jao preselili smo se, jao dete, jao ovaj novi posao, jao još jedan posao, pa onda ja kažem, ajde smislimo još jedan. I tako, ali mislim da ti to nauči. Pa mi je na biznis ideja na pamet, sad, upravo. Kurs sporog pričanja. Ne bih ga upisala, odmah da vam kažem. Ne, da li misliš da bi mogla da nam pomogneš kao specijalni predavač? Kao specijalni predavač, kako da ne uspete u tome? Šalim se, ja kad krenem da pričam spor,
Ajde da probamo, sad ću... ajde molim te, mnogo me zanima, ja meditiram osjećam... 5 godina, mnogo me zanima kako ja se osjećam, evo sad ovo je to, je to. Ajde. Ove, ja se osjećam kad gledam to, kao da sam zaglupela. Kao da nekako hoćeš li reći, progovori sliko, znači meni je to, meni ne leže ni takvi predavači. Ja sam neko koji išao na puno kurseva, onda kad mi dođe neki predavač koji onako razlači, ja se mislim, ajde, reci, ne mogu, mene ta energija ubi s jedne strane, ali... Pred vama je nešto nenadano, ali neophodno. Kurs porok pričanja. Dobrodošli. Može? Može, kao, klapa. Klapa, idemo. Scena treća. Imamo sad jedan deo, pošto smo kritikovani kako nikog ne pratimo, a mi samo želimo da pratimo ljude, da imamo ljude na jednom mestu koji su, jel te, naši heroji. Bićeš privilegovana da zapratiš sama sebe. Zapratiš sama sebe, pa ovo nikad do sad nisam uradila. Ajde, probaj da vidiš kako je osjeća i reci nam, nije mi nismo pratili. Pa nikakav osjeća, ja svoj profil gledam svaki dan. Okej, okay, zapratim. Nije zanimljivo. Ajmo sad. Dobro. Teži deo ili lakši deo. Ko su tvoje herojske čudike? Moji heroji... Ako ne bih Instagram, okej. Okay. Pa, evo slušaj da vam kažem, sad ovo će zvučati stvarno možda... Bože, pozdrav i mamu i tatu. Ne. Ja sam htjela kažem, meni je jedan od mojih heroja moj muž. Sad bez šale, ne zato što sam ja zagubljena, zato što je on dobar frajer, nego zato što prosto... To je između ostalog. Naravno. Ali zato što je on jedna osoba koja meni nosi takvu stabilnost. U smislu, ja sam tako slad, videli ste 300 na sat i tako u svim bojama kao ovaj zid. A on je tako taj neki, da kažem, savršeni muškarac koji onako ume u trenutku da donese odluku i da bude smiren i da bude podrška i da bude tu. I meni je to heroj, on je moj život promenio u smislu stabilizovao potpuno. Pa, a sad imam još neke ljude koji su ovako inspirativni, on nema Instagram, sreća, pa ove... Sreća, bilo bi previše Instagramu pogled. Ja stalno pričam, ja toliko njih reklamali, ja sam rekla, mi kad se razvedemo, ja tako samo gledam za Zezora, kad se mi razvedemo... Ili plašiš? Red će biti ispred kuće, deo je da to očekuje od tebe, tako sam ga dobro promovisala. Ali ovaj, ja sad moraš da ključiš telefon, a treba da zapratim te ljude? Tako je. Da. Pa, evo, mogu da kažem neki ljudi koji me inspirišu. Ne moraš svih 50. Neću 50, nemoj, imam dvoje troje. Ajde. Evo, na primjer, jedna od žena koja mene inspiriše je Marija Hudolin. Volim da nju pomenem, zato što stvarno, majka je četvoro dece, jedna dama preduhovita koja me svaki put nasmije, oduševi kako izgleda i prosto svojom harizmom. Tako da, evo, ja bi nju zapratila. Pozdrav za Mariju. Zapratila bih jednu osobu na koju stalno mislim kada se oblačim i to je osoba s kojom ja... Ah, to oblačim! Ali slušajte ovo, da ću da kažem zašto. Ne, ja kad god idem da se nađem sa njom, ja baš onako razmišljam najviše šta ću da obučem jer će ona da me iskritikuje, to je moja mlađa sestra. Stvarno, jer ona je onako vrlo modno osvještena, znači, za razliku od mene. Modno svet. Katarina Bezmarević, samo da je nađem, evo je. Porodični biznis model. Da, ona nam, ona SM što osmišljava te haljine, ona se i slika za te haljine, iako nije neki fan slikanja, toliko je fotogenična, a ne voli, ali prosto ovaj, dobro je to ide, vidjet ćete. A i nije imao izbor. Pa i nije imala izbor, to što kažeš, otkrio si pravu istinu, to bi ona rekla sigurno. I evo sad još jednu opet ženu bih voljela zapratim, a to mi je smiješno zvučite, jedna žena pred kojom meni svaki put sramota kad opsujem, a ja sam od onih žena koje umeju nekad da stvarno... Ovo je jako zanimljivo, da. Prišam da... Da, to je Sara Rokvić i njen profil je Oster Little Monster, evo je. Sem što je dama i što je lepa, to je onako žena pred kojom ja svaki put kad nju vidim pomislim pod hitom da se smiriš, Aleksandra, ona je tako odmerena, lagana, fina. Sporo priča. Ne priča sporo, priča dovoljno, dovoljno sporo da ljudi razumeju, ne kao ja. I eto, ona mi je sad onako kad bi birala ljudi sa Instagrama bila inspiracija, zapratit ću i Saru. To je stvarno jedna divna žena. Možda sam dovoljno tri. Više nego dovoljno. Hvala, dali bi ti više, ali popunit ćemo ovo, da nema kod tebe. Spremili smo nešto za tebe. Stvarno. Imamo dve stačice, ovde možeš da piješ kafu, čaj, ne znam kako... Ja pijem čaj. Preferuješ kofein, ne? Dobro, ja sam skinem s kofeinom. Ali dajte da ja pijem vodu i šolje. Vodu i šolje. Ja nema li vodu i čaše, ja samo kažem da ima neku šolju, da ću iz ove. Vodu najviše. Šolju. Hvala. Ako možda odlučiš da prošetaš negde... Predstavljam doktorima.
smiješ dobro. Da šuškam sad ovako. Da šuškam dobro. Ne, sam bubicu stavljamo. Mislim, žene vole poklone. Koja kako pa. Ne vole, one lažu. Meni je sutra godišnjica braka, pa eto. Ja. Poruka za mog muža. Poruka za mog muža. Bila biš ja, kogana. Ja, ovo je fenomenalno. Ja, imaš, imaš čak i svoj... vidim. Evo ga. Pa carevi ste. E, ovdje neki modni moment koji smo ubacili. Ja, da hvala vam puno, pa stvarno ste carevi. Tako pažljivi, a muškarci, gdje ćete bolje pomijeniti? Deca ima. Da. E, pa ja ću rado ovo da obučem, da znate. Realno. Ne moraš sad. Neću sad, ali vidjet ćete me kada obučem. E, šalješ slike. A, da. Hvala ti što si bila. Ponosni smo što si ti naša prva. Helena, ispričala si nam svoju priču, Freud će te analizirati svakako, to ne znam ja kako će izgledati, daj Bože da bude zanesama te ista, ali ma, ne znam ne, s njim nikad, ja s njim nikad ne znam, samo to vidim i šta, kako bude. Dobro, ja hoću da se zahvalim na divnim pitanjima koje ste mi postavili i ja prosto volim uvijek da podržim mlade. Možete mi malo više te smaram, izvini, a ne bi bilo vremena. Pa da. A treba imam podcast od 4,5 sata. Ali ja brzo pričam. Rekla sam mnogo više, vidiš zašto je to dobro. Ove, ali hvala vam stvarno na lepom poklonu i na super pitanjima i na toj nekoj lepoj energiji. To uvek prije, stvarno. Hvala tebi što si bila. Hvala. Pozdrav dragi gledalci, nadam se da vam se ova emisija dopala. Vidimo se u četvrtoj emisiji kada se želimo. Prijatno. Jao.